Pozdrav svima, nalazim se u podnožju Fruške gore u selu koje se zove Bešanovački Prnjavor. Sa mnom su Matthew iz Amerike i Miloš, moj drugar Gljivar. I tu je naravno, kao što vidite, Vito sa nama. Idemo malo u šumu da beremo pečurke i da vidimo šta ima zanimljivo. Znači malo ćemo tu da šetamo pa ćemo snimiti da vidimo da li ima neke pečurke, da li ima nešto zanimljivo, možda nekog lekovitog bilja, tako dalje. Ostanite s nama, idemo. Ovo što vidite ovde je jedno drvo koje je bilo poprilično veliko, mislim i sad je veliko, ali vetar ili grom ili nešto tako, najverovatnije neki jak vetar je srušio jednu ogromnu granu, zapravo vrh tog drveta je ceo pao i dole udario u zemlju i još uvek visi taj dole deo i bilo bi jako nezgodno da ovo padne kada neko bude prolazio. Tako da ako idete na Frušku goru i naiđete na ovakav prizor, budite jako oprezni jer je najmanji šum može da sruši ovo, a verujem da je sigurno bar tonu teška ova grana, ovaj vrh. Šta ti je priroda, čoveče? Idemo dalje. Pa da li je ovo moguće? Vito, šta radiš to koji đavo? Au, na šta ličiš? Ustaj odatle, bre! Aj, joj! E, sad je prave boje, sad je pravi nemački ovčar. Vito, dođe vamo! Pa sad si dobio pravu boju nemačkog ovčara. Pa ja ne mogu ljudi da verujem. Da li vi vidite, da li ja imam prase ili imam pseto? Ovo je neverovatno. Jao, Bože, znači... Nije problem što se on isprljao, brate, uopšte. Nego problem što ćemo i mi isti ovakvi da budemo, će stavo da se motat. Evo, počelo je. Počelo. Ali to je lepo, vidi ga, kako uživa. Jao, sunce li te tvoje poljubim, beži od mene, znači nema si mi prišao sad. E, ali uvek to uradi, druže, da li ti možeš da veruješ, brate? Totalno drugi pas. Evo, kao što vidite, Matthew je dobio već prve susrete sa Vitom. Dakle, how you feel, Matthew? I feel fantastično. Nice, man. Oh, again! Come on! That's it, that's it. That's it. Get some. Ja ne mogu da verujem. Are you half pig? Oh, yeah. Are you having fun? Evo, našli smo prvu pečurku. Miloše, kako reče se zove? Biserka. Biserka. A šta si rekao, rubenka, da je to narodni naziv? Ne. Biserka je narodni naziv, a Amanita rubescens je latinski naziv. Aha. Prepoznaje se po tamnim flekama na šeširu, nisu bele kod dvojnice, pod navodnicima otrovne panterovke. Ove fleke su bele. Na suknjici vide se mali nabori. Kod pantereje suknjica je ravna, nema ove nabore, nema ove linijice. Boja, ovdje se vidi da je rubin crvena i u preseku će pocrveneti malo. Aha. Vidi se ove brown crvene u preseku. Ove već staro napali su je crvi, a kod panterovke ovo je sve mlečno belo. Čak i kod starih primeraka ovdje će se pojaviti crveno kada se obore, znači, listići. Znači u svakom slučaju jestiva je Gljiva. Ovo je jestiva, znači... I takva u takvom stanju je jestiva? Ne, uslovno jestiva. Aha, uslovna. Uslovno jestiva, znači, zato što... Nekaj, tu ništa ne fali. Zato što kod ove konkretno, znači taj otrov koji ona posjeduje je kumulativni otrov, tako da neće da on tebe možda otrovati odmah danas, znači, ili šta znam, ali ako se vremenom konzumira, znači, dovoljno, posle dovoljno dugo vremena konzumira... Poraste taj otrov u krvi, jel? Da, jednostavno će se skupljati u organizmu. A, taloži se, otrov koji se taloži. Da. Tako da može da izazove ove probleme. Ljudi je prže, skidaju kožicu, kaže, u kožici je najveća koncentracija otrova. Ako je ona dovoljno termički obrađena, posle 20 minuta, znači dinstanja ili kako već,
trebalo bi, pošto je otrov termolabilan, trebalo bi već da izgubi svoja svojstva. Ja je jedem, ali ne konzumiram preterano. Znači u svakom za nove gljivare nije preporučivo, zaobiđite. Ne. Dobra je, zapravo je jako dobra za vežbanje. Ne preporučujem konzumaciju, ali jako dobra za vežbu. Znači da prepoznaš u šumi, kada naiđeš na biserku, kada si naišao na panterovku. Ne treba si konzumirati, znači ima drugih gljiva, mnogo lakših za determinaciju, ali je dobra za vežbu, znači da možeš da je prepoznaš u šumi. Da. Samim time, znači dovoljno vremena si upotrebio, razmišljajući o tome i samim time što si razmišljao, to je tebe vežbalo, znači i nadograđujete, znači kao gljivara. Da, kao gljivara, znači to je bitno, da. Da, naravno. Da. Ja se nadam, druže, da ću pored tebe naučiti malo više o gljivama, ali to zahtjeva naravno i duži boravak u prirodi i bavljenje time, da. Tako je, nije sve u knjigama, internetu, sve to. Ali treba i to pratiti, i knjigi, i... Treba, naravno. Samo hoću kažem da je najbitnije terenski rad. Da, terenski rad i, da kažem, praksa. Pa to, dok si ti u šumi, nema veze da li su to komercijalno zanimljive ili nezanimljive gljive, pa znači imaš i gljive koje su apsolutno nekomercijalne, znači koje su mikroskopske i znači to je mnogo širok pojam. Da. Znači tako da čim te nešto interesuje ti ćeš to nadograditi, znači sami ti moraš da budeš u prirodi. Misliš li da li imam ja potencijala za gljivara, da se razumem dobro u to? Apsolutno, samim time što si sa njim u prirodi na dnevnoj bazi i šetate pored Dunava, vamo tamo, kuda sve prolazite, svugdje ćeš naći gljive. Apsolutno imate potencijal. Hvala puno. Gospodine, idemo da nađemo nešto, neki ulov. Ajde vi to štrokavi. Ljudi moji, ovdje je tako tiho i tako je neki zvukovi koje ne možete čuti nigdje drugdje. Znači to ptičice, onako tiho nekako cvrkuću. Svašta se nešto čuje, neki zvuci, onako lišća. Mnogo različitih nekih ptica se čuje i neka mnogo umirujuća tišina. Češće trebamo ići u prirodu, definitivno. Ja sam po ceo dan u gradu i u bučnom centru tamo i onda kad dođemo ovdje bukvalno zanemiš je sam, nemaš potrebu nešto mnogo ni da pričaš. Tako da idite u prirodu definitivno malo češće, to je ono što nam treba, to je ono što leči od svega. Poneli smo korpu za pečurke da punimo. Tu je jedna pera ovako za sreću. Našli smo jednu pečurku. Lactarius piperatus. Mlečica, koja je malo stara, jel? Malo, vetar je sad bio zadnjih dana topao. Ali se vidi mleko, znači ovdje. Uslovno jestiva. Pazi, u ovom trenutku, znači pogotovo ovako malo starija, ali iskoristit ćemo dobro u salati, znači ima način da se iskoristi. Da. Ništa, stavit ćemo ovdje. Imamo ovdje jednu. Imamo ovdje 3. Od toga, ova je evidentno stara, vidi se. Ova je na ivici, ali ova dole mlada. Evo, mladu ćemo dole da izvučemo, najmlađu. Može posluži. Samo da uzmem nože. Da. Ova mlada može da posluži. Ovo ćemo da odbacimo. Baš dobro izgleda. Pa to nije baš najmlađa što može da bude, ali iskoristiva je. Da. Znači ove ćemo ostaviti u prirodi. A ovo smo poneli. Da, eto, poneli smo jednu. Evo nalazimo još mlečica. Vidite kako se one tu sakriju. Ispod lišća. Ova je savršena. Da. Podigni malo ako vi to dođe. Mlada, lepa. Sveža, pušta mleko. Malo da izoštrimo. Evo ga. Da, znači malo je tako zarecneš i onda vidiš ako izlazi mleko. Da, naravno. Možeš da probaš, ovo je izuzetno ljuto. Da, ljuto? Hajde da vidimo. Da. Čekaj ovako. Uzmi malo. I probaj. Jes malo, brate, ima onako kao... Nije malo. Sad ćeš osjetiti kako vreme prolazi. Nije baš ni malo. Boga mi, Ne, vi to. Isprva se ništa ne osjeti, ali onda samo jamu krene da žari jezik i grlo. Zapravo je više gorko, nije toliko ljuto koliko gorčina podsjeća na ljutinu.
Kako, ne znam, takav... Da, jeste, kao gorčina, ali isto i nešto ima tu pikantnost, nešto tako malo da žari. Imamo još ovdje par komada. Evo još jedne. Da. Opa, vidio. Gde si još rekao? Eno tamo. Evo ovdje jedna. Evo ima ih još, boga mi, ima ih dosta. Ova je već... Ovo je sunce, pazi, ona je dobra. Ja mogu da kažem onda čim je čvrsta ovako. A misliš da se osušila i da može da se koristi, da se narende ili nešto tako? Ne, ova nije dobra. Nije dobra. Ova je bolja. Da, ova je skroz. Gotova. Evo vidiš ove dve što je gotovo. Okrenemo. Ova je na ivici. Na ivici, aha. Da, ali pazi, sunce ju je spalilo. Ona bit će malo gorčija. Ova je već mnogo bolja. Ovo ćemo uzeti. Ove drške se mogu jesti, ali u principu su teže svadljive. Tako da ja lično ovako zberem. Da, ovako ako je malo starija sada, ova je dosta starija i vidi se, znači ona nema ni mleka i presušila je se. Znači ova je već neupotrebljiva. Da. Ova je na ivici? Ova je na ivici. Znači, a pokaži jednu koja je savršena. Evo ova, na primjer. Ova, znači sa belim dole. Znači kako je super i kako je na ivici. Na ivici, ovo... I ovu što si bacio, ajde samo da stavimo sve tri. Da, naravno. I ova koja je neupotrebljiva. I ova koja je već neupotrebljiva, znači ova je već gotova. Znači pričamo sve vreme o mlečicama ili mlečarkama. Da, Lactaris piperatus. U principu izuzetna gljiva, mnogi ljudi je ne vole, ne cene, znači kažu gorka, ljuta, ovo ono. Opet, to je od čovjeka do čovjeka. Kad se pomeša sa drugim gljivama, mislim da može da bude. Ja najviše volim da ih spremam same. A jel tako? Da. Mono da bude. Da, najbolje je svaka pečurka da osjetiš njen ukus zapravo. I ja na primjer ne volim da je mešam zato što će dati gorčinu i ljutinu drugim pečurkama. Da, jasno. Najbolje volim da ih jedem sami. Može još da je malo ti dodatno zaljutiš i da... Može, posle, kako god ko voli. Isto mogu da se kisele. I da se usole. To je kad se termički obrade. Onda se kisele... Pa trebaju da se termički obrade zapravo. Da. Sve gljive moraju termički se obrade. Pa se onda kisele. Ili uopšte sad drugo da radiš. Gljive ne mogu da se jedu sirove. Da. Od velikih istina, mnogo ljudi ne zna. Gljive ne mogu da se... Čak nijedna vrsta? Zapravo nijedna vrsta. Bolje ne jesti, jel? Ne, možeš ti da ih pojedeš, neće ništa biti. Samo ih nećeš iskoristiti ni na koji način, zato su napravljene kitina. Zapravo, znači i jednostavno sve i minerali i sve je zarobljeno u tom kitinu, a mi nemamo način da razložimo kitin, da iskoristimo uopšteno šta god da ima tu. Mogu da se jedu, naravno sve možeš i pojesti, samo nećeš iskoristiti ništa. Ne dobijaš ništa, ono će proći kroz organizam bez ikakvog iskorištenja, uneo si nešto u organizam, kao što ne može od celuloze da razgradimo. Da, jasno. Evo ovdje imamo jedan primjer zeke. Evo ovdje, raspucala se od... Znači to je zeka? Da. Jedna od, ima ih dosta različitih vrsta. Ovo je sivo-zelena, kako već. To je dobar primjerak sada. Pa ne, ovo je raspucana od temperature. Znači to nije dobro. Može da se pojede na ivici isto, ali ja ću nju da pojedem bez pardona. Da. Znači sad samo makice, ulja, šunka soli odozgo, odlično. Da. I šta imamo dalje? Naći ćemo, koliko vidimo, ovo obećava za sada. Naći ćemo mi dosta gljiva. Našli smo na jednu ogromnu bubu. Evo, možeš samo stavit ću ja samo ruku da vidite kolika je. Is it dead? Yeah, that one looks dead. And dried. Yeah, I saw a live one and I was taking photos of it. And Vitog came and stepped on it almost. Do you know what kind of this bug is? I don't know the name. Milos, I believe, knows. Yeah. Should we bring it? No need. I've got photos of it. Look at this. Yeah. The another. Different type. Yeah. No pinchers on that one. But this is alive. Yeah. Ova je živa, definitivno. Da. I think it's a flying bug. Okay. Vito nas prekida stalno. Hoće stalno da se igra. Uglavnom smara drugi ljude, mene ne toliko, ali kogod je s njim i ako ga prvi put upozna, znači onda radi baš ovo, hoće stalno da se nadmeće, da se otima i u stanju je da to radi 48 sati bez prestanka. Kroz potok ćemo da protražimo, tu je veća vlažnost. Evo našli smo jednog vrganja ovde,
Može ga podići, Miloše, samo da ga Ovo je vidim. već star. Vidimo, sušio se i koren. I se napadnut. I našli smo ovog drugara. Da, našli smo jednog mi tamo, Matthew i ja. A ovaj vrganj, znači, nije dobar. Nije dobar već, gotov je. Znači, pojeden je iznutra. Da. Napadnut je. I on je već gotov. Ne, možemo ga... Nažalost, tako je lep primjerak, šteta što je star. Da. Bilo bi lepo ubrati ga, ali naći ćemo sigurno neki dobar. Da, pa imamo mi još šume pred nama. Koliko hoćeš? Fruška gora je pred nama. Koliko kažeš, 80 km je dugačka Fruška gora? Dugačka. 85 km, ljudi moji. Ko bi rekao? Tako da to... Ne može to da se obiđe ni za godinu, ni za dve, ni za... Mogu da kažem slobodno i 5 godina. Ne znaš možda površinu Fruške gore? Verujem da su neke milijarde kvadratnih metara. Ne znam tačno, ali uglavnom mnogo vremena treba da se sve obiđe. Znači, ogromno je. Polako imamo ceo život. Tako je, sve život je pred nama. Idemo to, brale. Evo još jedan vrganj koji je, ovaj je skroz propao, znači bukvalno mravi su ga skroz pojeli, ništa od njega nije ostalo. Eno vidim tamo još jedan. Ima još vrganja, idemo u lov na vrganje. Ovdje se malo zastrmilo više. Should we, Matthew? Našli smo još jednu pečurku. Evo vidite. Kaže Miloš da je verovatno bljuvara. Bljuvara i kaže da je najverovatnije otrovna, znači najverovatnije pojedete i povraćate jedno 2 dana. Tako da nećemo je brati, pošto ni Miloš nije tačno siguran. Znači gljivarski bonton kaže da kada ne znate koja je gljiva, da je ostavite na mestu, znači da je ne berete, da je ne gazite, nego da je ostavite tu da jeste, jer može da naiđe neko ko se razume bolje od vas i koji zna da je ta gljiva jestiva, recimo. Idemo dalje. Ok, malo smo se sada razdvojili, zato što da bi prešli i obuhvatili veću površinu. Trojice mogu više da vide kada se razdvoje nego kada su zajedno, da kažem. I tako da probat ću ja da nađem neku pečurku. Naravno snimit ću ako se to desi. Idemo ovako nekom padinom Fruške gore, vidite. Znači nagib, onako baš strm. I idemo ka tamo. Znači ne idemo pravo gore, nego idemo ovako tom kosinom onako. I trebalo bi dođemo do nekog potoka. Ne znam, ja sam prvi put ovde i žalim zbog toga, volio bi da sam bio i ranije. Ali nema veze. Sve u svoje vreme, verujem da je ovo pravo. Tako da, ljudi, mogu vam reći, ovaj dan mi je baš onako lep. Evo, sunce krenulo je da se razvedrava, jako su najavili kišu ceo dan. Tako da obećava vreme, ćemo posle možda i do jezera malo da se okupamo. A za sada, bacamo se na gljive i provešćemo veći deo dana u šumi. I onda posle toga ćemo otići malo da se okupamo na Bešanovačkom jezeru, koje se nalazi na nekih 1,5 km tamo od centra sela. Ništa, idemo dalje i da vidimo šta ćemo naći i šta ćemo još zanimljivo vidjeti ovdje u šumi na Fruškoj gori. Da si to našao, Miloše, opet? Ja ništa nisam našao. Ovo je Matthew našao, ovo su mlečnice, mlade. I našao je ovu jednu, ovo je ljubičasta zelena zeka, rusula cijenog santa. I evo ovo je isto iz porodice rusula, ali ova smrdača i ova se ne jede. Znači jedna je dovoljna da upadne u kotlić i odmah će, znači neće ona ništa vratiti, ne možete ubije, ne možete pokvariti. Ali jedna kad upadne u kotlić ili šta već spremaš, ova će pokvariti cijel kotlić i neće moći da jede. Da. Znači, zato je nejestiva. Znači, zato treba znati sve to. Da, dobro, naravno. Ja sad prepoznajem i one su, ove su otprilike, kako bi rekao, i ljigave i šta ja znam, za razliku od ostalih zeka. Tako ćemo njima ostaviti. Ovo su sve dobre. That was not good? Da, that one is not good. Eno, imamo i... Vito to mora odmah da proveri, naravno. What did you find? A red Rusula family? Yeah, red Rusula family. To je, kako se na našem zove, Miloše? To su kod nas zeke, sve se... A i to je zeka, Zeke, krasnice, Rusula. A šta je ovo ovdje, ovo malo? Isto iz porodice Rusula. Evo je ovdje, na primjer, golubača, vidiš? Čekaj. To je golubača, jel? Da. Plavo-zelena zeka. To se jede ili? Fantastično. Fantastično. Znači, ovo samo, vidiš, nije baš najbolji primjerak, sad ovo trenutno. Već je malo i napadnuta, znači drugim. I gljive mogu da imaju svoje gljivice.
A, znači one imaju parazita. Tako, i one imaju parazita, nisu ove, ali ova, znači golubača se prepoznaje po ovdje kockastoj teksturi, znači i plavo i zelena upečatljivo, znači drugačija nego klasično zelene zeke. I opet među zelenim ima razlike i šta ja znam, a ona ima ovu kockastu strukturu koja kaže golubača i ovo je jedna od najboljih zeka. Da. Super, lepo je to znati. Znači, zeke sam definitivno zapamtio, našli smo ih dosta. Da, evo ga jedan primjer. Pa ima ih baš dosta sasušenih. Da, evo našao sam dole jednog mrtvog. Isto iz Rusova. Zeka da je uberem. Ajde ti, pošto ja ne znam. Nju je pojela malo i rasvetala se. Rasvetala se zbog sunca, zbog toplote. I pazi kako ona ima crveno na dnu, na ovoj držci. Crvenkasti tragovi. To je kod rusula znak da ono mogu biti, kako da kad nisu otrovne, nego nejestive. A vidi kako je zanimljivo, ovdje je počela da raste nova pečurka. Da, vidim malo. Čekaj, to je ovo? Da, taj deo mali. To je počela nova pečurka da raste iz ove pečurke. Reci ti, čoveče. Da, dešava se. Reci mi samo jednu stvar, rekao si, znači kada onako bacaš delove gljiva koje su neupotrebljivi, da ti zapravo ih rasejavaš po šumi. Naravno, gledaj sad ovako, znači ovo pečurku koju smo izvalili sad. Znači svaki od ovih delova, znači na tome se zalepili se spore koje gljiva ispušta. I sad ovo kad uradimo, sad mi to ne vidimo, ali smo ispustili deo spora, znači zato nosimo korpu koja je šuplja i spore koje ispadaju iz ovih pečuraka koje smo nabrali. Znači mi ih rasejavamo u ovom trenutku kroz šumu dok nosimo korpu. A, znači i to? I to znači. I to nisam znao, čovječe, moram ja još mnogo toga da naučim. Kada uzmemo pečurku da očistimo u šumi, ja obično volim da očistim, znači ovdje ovaj deo. Znači na ovom delu postoje znači te spore koje je znači gljiva ispustila ovdje iz ovih lamela. One se tu negdje zalepile. I sad ovo kad smo uradili, znači ono raščistio se tu po šumi, ti ništa nisi pogrešio, znači ti si zapravo rasejao spore na neki način. Sad, da, te sve mrvice što su ispale, da. Tako to što su one blizu odatle mjesta, znači što nisu otputovale, one mogu hiljadama kilometara dolete. Nema veze, one su tu i dalje, one su u šumi, nisu nigdje otišle. I kada uzberem pečurku koju neću da koristim, pogrešio sam, činila da je druga vrsta ili ja sad vidim da je stara prematora, da uzmem pa okačem ovako. I onda ona ispušta to što si rekao. Da, spore znači će ispadati i mnogo je veća vjerojatnoća te spore da putuju dalje, zato što su sad podignute od zemlje. I one će nastaviti da rastu. Ti ništa nisi pogrešio što si ubrao pečurku iz šume, pečurka je samo zapravo plod. Kako to? Znači treba u principu da raditi sa skladom sa prirodom. Naravno, od gljiva, ono što kaže organizam. Znači ljudi ne razumeju da je pečurka zapravo ovdje negdje. I ona dole pod zemljom. Ovo je samo plod kao trešnjak, bilo šta. To ima mnogo više ispod zemlje što ti ne vidiš zapravo. Da, ti ne vidiš, organizam ti zapravo vrlo retko vidiš. Znači ovo je samo plod. A one se jako lako rasiju tako kada bacaš. To si uzeo plod, znači ti ne možeš, nisi ništa pogrešio sa organizmom, znači ništa nisi naudio. Što si odbrao plod. Bitno je ne uništavati šumu, ne uništavati stanište. Da, gljive će uvijek da se obnavljaju, to nema greške. One će naći svoj način, a to što si ti odbrao plodove, to gljiva prihvata znači zdravo za gotovo, znači kao i svako drugo biljka koja ima plodove. Znači ono što je gljiva je ispod zemlje, to je bitno razumeti. Biće je ispod zemlje, a ovo je samo plod. Tako da ti ne možeš pogrešiti to što si odbrao plodove. Znači seme, tako da kažemo, ono je se već rasijalo do momenta dok si ti došao do nje, znači pa neke i najmlađe. Ona je već uradila jako veliki deo posla, znači, a i ovako ako nađeš stariju pa si ostavio, ti samim time, znači što nosiš u korpi, ti si taj deo posla uradio, gljiva je uradila svoj deo posla što se tiče A nekako je cool baš nositi korpu, brat. Naravno. Totalno je sklad tako od tog pruća, od bambusa, od čega je već od trske. Da, verovatno. Neko pruće, ne znam. Najjeftinije to na pijaci je jeftino, to svako može kupiti, ali super, baš kad je napuniš onako, da. Naravno. Ništa? Reci, si teo još nešto da kažeš? Pa naravno, znači našli smo perušku, da sve tu negdje smo našli perušku usput. Dobro je vi to. Eto, prekide se snimak. To je to. Znači, idemo lagano dalje pa ćemo naći još nešto usput. Sada ulazimo u teritoriju Vrganja ovamo. Opala, idemo. Ajde. Biće ih, naći ćemo ih. Našli smo još jednu crvenu, koja isto verovatno bljuvara. Kaže Miloš da nije fan crvenih pečuraka, jer one uglavnom
su ili otrovne ili izazivaju neku mučninu. Tako da crvene zaobilazite. Uglavnom. Ajde, Vito. Ajde. To je letnja bukovača. Ovo je letnja bukovača. Da. A ovo... Koja se već osušila, znači sama od temperature. A su dobre one za jelo? Da. Evo ovako, ovo je prirodno osušena. I sa samo malo rehidracije, znači može se koristi. Naravno da su napadnute bubicama, naravno da nisu prvoklasnog kvaliteta i šta ja znam, ali znači mogu da se koriste ovako kakve su. One su već prirodno osušene. Odlične su, brate, deluju super, deluju ukusno. Ovo kad nema bolje, verujem mi bolje je od one industrijski odgajene. Da, sve je bolje od šampinjona. Apsolutno, pa i ove bukovače isto industrijski gajene. Da. Znači ne mogu da se porede bez obzira što su ove suve. To nema veze, one će vrlo dobro doći zimus. Odlično, znači, beremo i njih. Da. Još malo da ih prikažem. Evo, našao sam ja jednu pečurku. Aha, evo je. Sad ćemo da je uberemo, pa da pitam Miloša šta je. Mislim da je već rekao. Ali sad ćemo da ga pitamo. Ja mislim da su isto crvene, možda i nije jestiva, ali ću svakako njega da pitam. Šta je ovo? To je iz porodice Rusula. Sad, ja sumnjam uvek, kod ovih crvenih zeka, znači sa crvenim stručkom, ja njih ne volim. Znači, Prepostavio sam ja, baš zbog crvene boje. Da, crvene zeke, pogotovo sa crvenim stručkom, ne mora da znači da je emetika, da je ta bljuvara, ali jednostavno ja čisto ih izbegavam. I našao sam, ostavio sam ovamo, razlika je jasna, znači, kod tih zeka koje imaju ovako raširene lamele i koje lako pucaju. Znači, kod ove zelene, ovo je stari primjerak, naćemo svežiji. Ne. Evo ovo je, znači golubača. I stari je primjerak, znači on je izgubio svoju plavo-zelenu boju zbog sunca i šta ja znam, toplog vazduha na polju. Ali vidi se da, listići, vidi kako su žilavi. Nisu krti, neće puknu. A kod ovih, vidi kako se krune i pucaju. Da. Ja ove zeke iz tog razloga izbegavam, jestive su među njima i šta ja znam, ja samo ih izbegavam, znači čisto predostrožnosti radi. Ima dovoljno drugih, evo i ovo sam poneo namjerno. Dobro, fino mi je već imamo ovdje. Da, evo na primjer vidi, sad koja je razlika između ove dve. Da, ček, to je ista gljiva. Ovo je, ne, ovo je, pazi, ajde stvorim ovo da ne pravi pometnju. Aha. Rasle su relativno blizu jednoj drugoj, ali nisu uopšte ista gljiva, znači ovo je golubača zeka i vidi se po njoj, ja makar vidim, znači odmah po ovim kockicama da je to golubača. Različita je na primjer od ove ljubičasto zelene, ovo je ljubičasto zelena zeka, isto jestiva, samo nema ove kockice prepoznatljive za golubaču. I ova može promijeniti boju, evo ovo je sad jedan primjerak. Divan primjerak ljubičasto zelene zeke. Kakva je ta, čoveče. Vidi kakva je, znači ono. Da. Evo ovo je mlad primjerak, ovo je stariji primjerak. Sad golubača, evo je ovdje mlad primjerak. Evo ga stariji koji je već malo se rasklocao, kako bi rekao. I vidi sad, zeleno relativno, ali vidi ovdje kockice. Ovaj kockasti ovdje deo po obodu. I to se i kod ove vidi, ja makar vidim. Ne znam da li to kamera može da... Vidi, može. Evo ti, to je mlad primjerak i odrastao primjerak. I sad, obadve su jestive izuzetno. Samo što je ova malo cenjanija. I evo imamo, na primjer, ovdje sivu, koja vidi kako su drugačije, vidi kako su lamele. Evo, pogotovo mala je. Znači, vidi koliko su šire lamele nego ovdje. Da. Baš se vidi razlika. Da, neće daleko. Znači vidi se po tim lamelama, znači odmah. Ovo je pretpostavljeni nigrikans, znači koja će po crni, pošto vidiš kako od nju napadaju crvi odmah, crna zeka. Da. Koja je nejestiva. Znači sve ove zeke sa širokim lamelama ja lično izbegavam, ima među njima jestivih, ali izbegavam. Znači mnogo jednostavno njih razlučiti. Dobro je, super.
tim što se ljudi, na primjer, ja ne znam zašto, ali kažu pomešaju zeku i zelene gljive, pomešaju sa zelenom pupavkom. To je ona smrtno otrov, umireš odmah, da. Pa ne baš odmah, ali u teškim mukama za 2 dana. Da. Ima li leka protiv takve pečura, kako skontaš da si pojao? Uglavnom se kasno skonta, jel? Obično se kasno skonta, znači ako je lečenje, ako se počne jako brzo, odmah, bukvalno, znači onda može, ali ako uđe u digestivni trakt već za 2-3 sata je dovoljno toksina u organizmu, tako da više ispiranje ne pomaže, tako da onda posle menjanje krvi i šta ja znam, može da pomogne, ali ako se počne na vreme. Znači, samo da kažemo, postoji i bela pupavka koja je isto smrtno otrovna kao i zelena. Da, naravno, čak među belim pupavkama ima više različitih vrsta i sve su, naravno, ti na koju misliš što je, zovu je bela smrt, zaboravio sam latinski naziv, nije ni bitno, uglavnom isto tako vrlo lako može da se zameni, ljudi je menjaju, ne znam iz kog razloga, znači sve pupavke rastu iz jajeta i ja ne znam kako ih ljudi zamenjuju za pečurke koje nemaju jaje, koje nemaju ovojnicu. Da, jaje, znači formiraju prvo jaje, tako da iz tog jajeta posle znači, se razvijaju i onda ta ovojnica često ostaje gore kao tačke po šeširu ili šta znam, koje voda, na primjer, može da spere, pa onda zelena gljiva i ova zelena gljiva, oni to pomešaju, belu sa belom, ne znam ja kako to ljudi uspeju, ali uspevaju, znači ono tako da u šumu jako obazrivo. Da, naravno, sa pečurkama se ne treba igrati. Zato ja kada mi sjedu pečurke iscimam tebe, jer znam da znaš šta radiš. Ja da ih berem sam, verujem da bi se zajebao i oko lisičarki. Pa i eto vidiš kod lisičarki, dobro si pomenuo, kod njih postoji zavodnica, znači koja vrlo lako može da se pomeša sa lisičarkama. Kod ljudi koji nisu dovoljno upućeni, vrlo se često otruju zavodnicama, nisu to otrovanja koja mogu da ubiju, ali znači opet... Mučnina. Da, naravno, i opet zavisi od stanja organizma, znači prvenstveno. Znači neće biti isto za dete, odraslu osobu, zdravu jaku ili za starca. Znači, naravno, svako će imati drugačije simptome od istog ručka. Svako će imati drugačije simptome od istog jela, od iste količine, tako da kažemo. Ali kako se ljudi tu prevare, to je isto meni fascinacija. Znači, totalno su dve različite gljive, totalno drugačije izgledaju, boje su drugačije. Zavodnica je uvek vezana za panj. Mora da bude vezana, bez obzira što ti njega možda nekad ne vidiš. Ali ona mora da bude vezana za neki koren, za neko drvo. Znači, dok lisičarka raste direktno iz zemlje. Da. Znači, što je prva osnovna razlika. Onda boje su drugačije. Kod lisičarke može bude od svetlo, bledo, žute, čak bukvalno bele, kada je potpuno pod lišćem, do nekih oranž dekora, znači, dok je zavodnica uvek crveno-naranđasto, žuto, znači, upečatljivije, mnogo jače upečatljivija boja, znači, i same lamele, znači, se spuštaju dole, skroz, nemamo sad danas primjer da pokažemo, ali, znači, se lamele spuštaju skroz niz koren i rastu u buketima, dok lisičarka opet raste, ona u grupama, ali jedna za sebe, druga za sebe nisu, retko su kad spojene jedna do druge. Ove rastu u buketu kada odbereš, znači to je svaka vezana u taj buket. To kod lisičarke nema, na primjer. Da, znači treba znati razlike i treba imati dosta iskustva za branje. Znači najbolje možda u početku da idu uz nekog ljudi, da idu uz nekog iskusnog. Danas je tvoja šetnja, znači sad ne moraš ti da bereš, ne znam, ili naravno i treba da pitaš, vidi, našao sam ovu, onda će zapamtiti ovde, zapamtiti ovde i naravno ti ne možeš to sve zapamtiti danas. Znaš, niko neka... I naravno da možeš da vodiš dnevnik. Zašto da ne? Ako umeš da je nacrtaš, znači u sveštici, to je još bolje. Da zapišeš nešto. Tako je, zato što imaš dva onda obrazca, znači mozak je pamtio dve radnje, znači jedno crtanje, drugo je ono što si ti video, vizualni deo, pa dođeš kući pa nađeš na internetu, super, znači vidi, sad poređenje neka. Ali recimo u mom slučaju ja sad snijam ovaj video, slikam ovaj video, gledam sve to, morat ću da pregledam posle. Pa kad budem sređivao ja ću to gledati 50 puta ovo sa što pričamo, tako da će samim tim, meni je to super način, lepo i korisno. Pa ponavljanje, znači repeticija, znači kako se uči, znači bilo šta u životu. Ali može na mnogo načina, isto tako, ako te zanima, znači da naučiš oko gljiva, ali definitivno neko iskusan za početak da bude pored. Uvek. Pa mislim ako ćeš se baviš, ne znam, automehanikom. Da. Znači, sve ti to možeš vidjeti i u knjizi i sa interneta, ali dok ne uđeš u mehaničarsku radionicu,
Dok 2 puta ne tražiš ključ 13, gde je levo, desno, nećeš ti to naučiti. Jasno, to je baš bilo dobro poređenje. Pa da, ključ 13 je ono, gde je ključ 13, majku mu? Sve što se uči mora od nekog iskusnijeg i malo, eto, u praksi. Znači, ne malo, najviše u praksi, da, pardon. Znači, možeš čitati koliko hoćeš i ne znam, nija interneta i sve, ali praksa, šuma, priroda. To je najbitnije. Lepo, lepo. Ovo su jako korisne informacije. Ništa, ćemo mi da nastavimo uskoro dalje. Da. Da još nešto uberemo, a možda ćemo malo i da se okrepimo. Da, moramo malo se okrepimo. Una cerveza, por favor. Sada sam lanac ovako u prenosu. Here you, Matthew. I'm a green guy. I love green, man. I love green. I like every beer. Ja volim sva piva, tako da, eto, popit ćemo jednog lava ovako u sred šume, da se malo okrepimo. Jeste. Ajde. Živeli. Ok, Miloše, koje su ovo gljive koje su ovdje ispred nas na panju? Ovo je Ćuranov rep. Tramentis versicolor. Samo što je, sad vidiš, on je malo i star, znači više... Se on inače jestiv? Ne. Nije? Lekovit. Lekovit? Opa. Da, pazi ovako, znači kada ga pogledaš, znači sama njegova struktura kaže ti ovo je teško svarljivo, bez obzira iako je mlad, turbo mlad. Nije jestivo. Ljudi greše, znači kažu neke gljive su jestive jednom, neke više puta. Ovo je zapravo nejestivo, znači tako da postoji i treća... Ko da jedeš koru od drveta fazom? Pa da, znači jednostavno nejestivo, niti možda da pojedeš, niti možda svariš. Znači ne postoji način da jedeš. Ali možeš da praviš šaj, ili dekokt, ili šta ja znam... Od ove sad konkretno tu možeš da praviš? Pa može, ali ovo je već malo stariji primjerak, znači... Znači može se i zaobići. Da, pa ima boljih primjeraka, znači u svakom slučaju. Tako da, u principu ovo je Ćuranov rep, samo što ima i boljih primjeraka, tako da bi ja ovaj zaobišao, znači na primjer. Ovaj konkretno ovdje. Znači Ćuranov rep? Da. Zelene boje. Evo malo još da ga zoomiram. Da, više on je napadnuti mahovinom. Mahovina već počinje da osvaja. I mahovina je parazit? Pa, pazi, posebno carstvo. Znači, mahovine i lišajevi su posebno carstvo. To ljudi ne razumeju, vrlo često kažu, znaju da imaju flora i fauna. A imamo i treće carstvo gljive, znači, pa imamo posebno carstvo mahovina, posebno carstvo lišajeva. Da, ja to sam sve učio iz biologije, ali sve sam pozaboravljao. Da, znači to ljudi često preskoče, zaborave jednostavno, znaš. Tako da sve je ovo posebno, znači organizmi su totalno drugačiji, znači totalno funkcionišu na drugačijim načelima, znači od onoga što mi svakodnevno vidimo. Gljive su čudo. Ja gljive mnogo volim. I ja isto, druže, i nadam se da ću ih razumeti bar 10% kao ti. Pa, samo vežba. Da, naravno. Samo vežba i strpljenje. Da. Znači, ništa, tu nema žurbe, znači, tu samo polako. Jeste, da. Zato što može život da bude u pitanju. Apsolutno, znači, mnoge tužne priče su ispričane zbog žurbe. Čuo sam i nisam ljude poznavao koji su se otrovali, ali znam čuo sam za neke koji su loše prošli, da. Ima toga, može se pročitati na sve strane, znači, to su jako, jako tužne i teške priče. Evo, Miloš ima jedno krpelja na ruci, malog, znači, bukvalno, samo da ga izoštrimo. Evo ga, znači, mali, malecki. Da, još se nije zabio nigde. Da, osjetio sam ga kako šeta po ruci. Da, a toliko je malo da ga bukvalno ne vidiš, evo, kad se ovako malo odaljiš. Da. Kao tačkica, a u stvari može da ti se krvi napije. Da, đubre. Sad ću mi njega... Dezintegrisati. Ovako bolje za mene i za psa, šta ja znam. Da, pa on će sigurno nekog da zakači, ali nema veze. Sve je to u redu. Šta da radimo? Ne moraš ništa da kažeš, samo pokretom glave sve te razumijem što kažeš. Bolje ja njega nego on mene. Jeste, baš to. Šta da radim? Našao sam jednu gljivu, ali mislim da je suva, i to baš suva, i da nije upotrebljiva, ali ću svakako ubrati i odneti Milošu da je pogleda. Na šta je ovo? Šta je to? Ovo je šumski džed. Ovo je izuzetno, ne baš izuzetno, ali prilično retka gljiva. I sad je sasušena, vidiš kako je. Vidio sam da je pojedena, da. Da. I nejestiva je i u izvornom obliku, znači on dok je sveža.
I ovdje prilično sreće me... Si rekao nejestiva? Da, nestiv uopšte, jedan od vrganja koji je nestiv. Znači to je vrsta vrganja, podvrsta vrganja. Podvrsta vrganja, znači i prilično je nejesti, neće ništa uraditi loše, ali jednostavno je nestiv. Ali smatra se ugroženim i retkom vrstom. Da. Dobro. Ovdje ga često ima. Samo ponovi kako se zove, izvini, molim. To je šumski džed. Šumski džed. Da. Dobro. Ovo je našu zeku, neku koju je ona već... Zeke smo našli milijon. Da, ovo je golubača koja je već malo suva, ali ja ću ju pojesti danas. Ćeš je staviti u korpu, hoćeš šta? Evo ja nosim malo korpu, ubrali smo nešto, ali ja se nadam da ćemo naći još. Tako. Zeka, žele zeka, sa leptirmašnom i sa cvikerima pravi je bombon. Još zeka. Ja do danas nisam ni znao za zeke, ali eto, učimo svaki dan pomalo. Evo našli smo još zeka. Koje su, kako su, ovo su zelene, jel? Da, golubača, ne, ovo je golubača zeka, znači Golubača zeka, bez boje. Plavo i zelena, ima ove kockice, to je prepoznatljivo, znači ovde, pobodu. Vidiš, plavičast zelena. Ona je jedna od najcenjenijih. I zašto one rastu po putu, ovako po stazi? Zato što nosimo korpu i iz korpe se kroz ove rupice... To je ono što si pričao, da. Rasevaju se spore i onda često možda ih nađeš ovako na stazi, na putu kuda prolaze gljivari. Da. Zato nosimo korpu, ne nosimo plastične kese. Ma, korpa je bre prava stvar. Da. I onda se ne lome, i znaš, ne mogu da se isprljaju. Super. Naći ćemo valjda neki vrganj da nađemo, bilo bi super je. Tu smo, znači, mesto je odlično za vrganje nego što imamo, sad je vetar, na primjer, bilo je toplo ovih dana, znači previše toplo ovih dana, tako da sušilo površinski sloj zemlje, gljiva, kao biće raste dole i kada se stvore ponovo uslovi, znači kada zemlja je dovoljno vlažna i mekana da one mogu da rastu, novo kolo će izrasti i ponovo će se pojaviti i vrganje i sve ostale vrste. Come here. Matthew found something. Da, to su isto, isti zeke, golubače. Da. Ima ih 3 komada lepa. Evo imamo i tamo, imali smo ovdje još jednu. There, never mind. Yeah, that's an older one. Yes. You step on one. Yeah, I was older. It's okay. These ones are on the... not just on the edge. Fairly good. Nije loša, ali može i bolje. Može, naravno, ali s obzirom da imamo ovu vrućinu, vidiš kako se odvajaju. Ovo je za ove vrućine sasvim dobra. Ja sam zadovoljan. Puni korpu. Ja sam zadovoljan. Evo imamo još jednu. To je dobro. Zeke, ko hoćeš zeka. Da. Šta si jeo zeku? Kako si jeo zeku? Kakav si ti vegan? Da. Pa zeku, bre, suncem u poljubim. So what kind of family was that? Rusula. That's all Rusula family. Mlečnice. Ova je već malo starija, znači nju ćemo mašti. Ova ima mleko još uvijek ispušta. Da. I ona je već na ivici, ali za salatu će biti odlična. Dobro, ako ti tako kažeš, maestro. Da. Konte od Tolisavca. Ljubičasto zelena zeka još jedna i rekli ste da nešto nije upotrebljiva. Da, ova je već gotova, znači u principu vidiš već je sva sušena. Znači moglo bi to nešto vidjeti, napali su crvi. Ali vidiš, ovo ima malo ljubičasto, malo zeleno i ovo je bilo pod listom i onda je ostalo belo. Znači ta jeste upotrebljiva, ali ova nije. Da, i vidiš ispod. Da. Can you turn it? Yeah. Vidiš razliku. Yeah. Ova je baš dobra. Da, mlada, sveža. Sada da krenemo ovdje da ne piljamo mnogo. Vidiš, malo je samo napadnuto, ali to nećemo ni jesti. Ne. Tako da je to dobro. Ista porodica, rođačka. Familija. Evo je ovdje još jedna. Još kako se sakila i ona je mnogo više ljubičasta. Vidimo? Da. Sve zeke. Da. Danas ćemo, izrašće nam zečije uši. Može. Da. 3 komad kao zek. I još zeka, naravno. Da, one su sad malo, ovo je zbog toplog vazduha koji, znaš. Da, ali nije ništa. Ništa njima ne fali. Da. Ništa njima ne fali. Možda će biti malo gorkaste, ali to je sve prirodno. Zaljutit ćemo ga, pa će da bude gorko ljuto. Da, to je sve prirodno. Ništa njima ne fali. I see it between your legs. Yes,
I can zoom in. Ajde vidimo šta je Matthew našao. Našao je pasji stršak. Falus je pod oko, kako se već zove? Evo, ja ga vidim odavde. Yeah. We coming. Šta smo ovo našli? Je li ovo nekom ispalo, a? Pa možda ga je neko i posadio. Da, stvarno zanimljivog oblika. Kako se ovo zove, Miloše? To je pasji stršak na srpskom. Pasji šta? Stršak. Stršak, dobro. Da, ne kažemo sad baš da se ne izražavamo. I vidiš kako mušice napadaju, znači mušice su njegovi, tako, kako da kažem, mušice ga oprašuju. Oprašuju, a i grickaju malo, rekao bi. Da, naravno, on smrdi izuzetno, ne znam, sad se i ne osjeća toliko. I inače, kada ih ima više u šumi ili samo jedan, možeš da priđeš, da probaš, da pomirišeš, smrdi strahovito. A on jestiv ili? Ne, dok je u formi jajeta, znači pošto isto raste iz Ali jajeta. kad je u ovoj formi? Ne, u toj formi... Znači kad je u formi jajeta je jestiv, ali kada je u ovoj formi, što sad vidite, onda u ovoj je formi jestiv. ja ne bih baš preporučio. Možda neki Kinezi, šta je. Holy cow, you guys found a forest penis. Yes. Decent size. Ok, našli smo ih još i još ovih zeka. Oh, nice. Here is the... Ok. I, kao što vidite, Vito je to uradio opet. On je opet našao blato i opet je uvaljao celu njušku, ima kilo blata na njušci. Sunce li ti poljubim, gde si našao blato opet, aha? Boli tebe uvozu ceo svet. Boli tebe, ti ga živiš, brate, ti ga živiš. Šumi. Šta si to našao, Miloš? Našao sam glavu od srndaća i ovo je, znači, dvogodišnjak, znači jedan parog, drugi parog. Ovo mu je prvi. Dvogodišnji srndać, nije bio mnogo star. Sad ne znam kako je umro, ali je fantastično, pazi koliko je simetrični. Da, rogovi neverovatno izgledaju simetrično. Da, to je jedna od odlika na vrhunskog, ali ovaj nije doživeo, znači da dužu... Misliš da ga je pojelo nešto, da ga ubilo, ili možda samo umro od usled nedostatka vode? Šta god da mu se desilo, tu je bio u šumi. Zanimljivo, to ćeš poneti? Da. Da, naravno, to je trofej u šume. Da, kako da nađeš trofej, ali zapravo nisi ga ti usmrtio. Dobro, nema veze, nego da. To je poklon od šume, reći ćemo. Da. Zanimljivo skroz. Da. Neverovatno kako izgledaju ti rogovi uživo. Evo, ja prvi put vidim od srndaća rogove uživo. Koliko je to oštro zapravo i... Da, naravno. I verovatno jako čvrsto. Naravno, prehistorijski čovjek koristio ovo kao oruđe i alat i šta je. Da, može da bude kao i oružje, bukvalno. I oružje i alatka, sve. Na mnogo načina. I dan danas se kost i rogovlje koristi u regularnom životu. Znači, ne moraš da ubiješ zbog toga, ali vidiš možda... Možeš ga naći, da. Ne, to je sasvim okej. Meni je to skroz prihvatljivo, naravno. Ja ne bi ubio životinju, ali da nađem tako da možda mi posluži, vjerovatno bi ga ja iskoristio. Naravno, apsolutno. To je samo jedan proces u prirodi i eto. To je to. Vito, da li je moguće? Čekaj, da li je moguće da si opet našao blato i da se opet valjaš u blatu? Naravno da je moguće. Vidi ga. Hajde. Najprljaviji pas, dobit ćeš medalju. Vito, jesi srećan, Vito? Evo, izblatnjavio se opet, uvaljao se u blato. Malo se ukupao u travama. Da, okupao se malo u travi. Hoću da kažem samo, znači ako šetate psa, idete na neke malo duže šetnje, potrebno da vodite psa negdje da on može naći vodu. Ili da, pošto ja planiram, da mu napravite nešto da može on da nosi svoju vodu. Ja planiram za Vita da napravim neki am koji će neko da mi sašije. Ako eto vi gledaoci znate neko ko šije te amove za pse po meri, recite mi, znači volio bi da napravim am za njega gde mogu da se stave 2 flašice i nešto hrane da se ponese, znači kad idemo negde na neku dužu šetnju. Da ne bi naravno, pored svega što ja nosim, morao da nosim još 2 litra vode za njega. Mislim da bi to bilo jako korisno, a ne bi njemu bilo veliko opterećenje da nosi 2 litra vode, pošto je veliki pas. Tako da ako ste čuli da neko to radi i znate nekog dobrog krojača koji bi bio voljan da mu platim da to uradi, eto, napišite mi u komentaru. I to je to, znači, mnogo je lepo sa psom šetati i jeste da je Vito jako nestašan, ali naravno nije nam dosadno nijednog sekunda. Tako da izlazimo sad iz šume, evo vidite. Ovo što vidite ovdje su pečurke
Nismo ih nešto baš preterano mnogo nabrali, ali sigurno imamo 1,5 kg, 2 ovih zeka. Nažalost nismo našli ni jedan vrganj. Našli smo nešto iz porodice vrganja, što je bilo jako sasušeno, pa nismo poneli sa sobom. Ali imamo dosta ovih zeka i mlečarki ovde. Tako da ćemo sad odemo, pa ćemo malo da spremimo neku, malo da ih bacimo na vatru i da probamo malo. Tamo ja nisam ništa ni ponao za hranu danas, sem smutija ujutru što sam popio. Tako da idemo da vidimo, malo da spremimo pečuraka i onda ćemo ići na Bešanovačko jezero, malo da plivamo. Meni su otkazali neku plivačku trku gde sam isto teo da snimam, ali nalazim se pored jezera, tako da ću naravno malo plivati danas i tamo će mi to biti zamena za tu trku. Eto, idemo dalje i vidimo se posle.